Pomože Bog, dragi moji, nismo se videli neko vreme. Malo bih ovako da prozborim sa vama o nekim prvim inspiracijama, ako može da se kaže, na temu života, životnih načela, da ne kažem nekog jeftinog moralisanja. Prvo što mi pada na pamet jeste ulazak u svest prvo mladih, došle su, jel te, i da ne budemo odmah nešto rezignirani, ali uvijek postoji ta primopredaja smene generacijskog tipa. I primetno je koliko, bez neke generalizacije, su mladi nekako, za razliku od nekog našeg vremena, mnogo onako vispreni, dovitljivi, negdje i prefregani, dobro znaju šta hoće. Možda nisu u deficitu sa, da kažem, nalaskom nekog većeg smisla. Mislim da će ih to udariti pre ili kasnije, kad dođu malo neke veće krize identiteta, egzistencije. Ali primetno je koliko se bore za karijeru, koliko je novac na prvom mestu, koliko to svoje prokleto ja je nekako uvek ispred. To možda vidite i po prodavnicama, kad se ide preko reda, to možda se vidi po autobusima, kad se, jel te, klinci prave ludi, ne ustupaju mesto starijima ili trudnicama. Kažem, da ne generalizujem, ima zaista dobre dece, dobrih primera, ali pokušam da nekako steknem neku opštu sliku, iako je možda nezahvalno, koliko to stvarno, ta jedan, ja ga već davno zovem vulgarni materializam, koliko se uselio i proždire kosti. Stari nisu ništa bolji, dakle da ne budu mladi ništa krivi, ali pomalo je tužno i da ne ulazimo sad u neku patetiku i samosažaljenje, videti koliko taj novac, to borba ta za sve mesto pod suncem, dakle stvarno ide nekako bez pardona, koliko taj kapitalizam, nedostatak empatije, toliko je otišao duboko da mi ne razmišljamo o nekoj široj slici, a kamoli hrišćanskim vrednostima, o večnom životu, dobrom vladanju, o brizi za bolesne, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to su, ajde, kažemo ovako, ne nešto prvo što mi pada na pamet. Drugo što mi pada na pamet, ovako spontano, šta sve ljudi rade za malo popularnosti. Danas smo došli u situaciju da ako nemaš određeni nivo popularnosti, sveti oci su to nazivali slavoljublje, kad nemaš popularnost, kao da nemaš postojanje. Ili ako nisi aktivan na nivou socijalnih mreža, kao da isto nemaš postojanje, što je apsurd. Zamislite da, mislim, naravno, u ranije vremena tog interneta nije bilo, ali da su se, recimo, naši preci vladali tom logikom, Bože blagi, gde bismo i kakvi bismo bili danas, sada, šta bi nas tu još snašlo, da li bismo uopšte imali postojanje na kraju krajeva. Šta hoću da poentiram? Hoću da poentiram, dakle, jednu banalnost života koja se rukovodi tom logikom, dakle, makroeksponiranja, da se čovek po svaku cenu mora negde gurati na tim platformama, tu prozivam i sebe, mada uvek nekako pokušavam da sebi stvorim alibi da nije isto promovisati određeno stvaralaštvo i nije isto promovisati, dakle, tu jednu selfomaniju, gde je to što jedeš, piješ, s kim se slikaš, koga zavodiš i tako dalje, da je sad to nešto bitno, jer nije bitno. Ajde malo da promenimo temu. Dalje što mi pada ovako na pamet, pričajući s vama, neobavezno, kriza smisla, smisao širok pojam, nije za svakog isti smisao, za hrišćane naravno, Hristos je uvek alfa i omega, podmetač svakog smisla, negde je to ljubav prema porodici, prema deci, imate sjajan intervju, odnosno tribinu na kojoj je ovaj naš jedan glumac Nebojša Dugalić baš lepo pričao, bilo je prijatno slušati ga, nađite na YouTube-u. Ali smisao treba da bude nasušna hrana, ali hteli to ili ne, opet je tu negde polazište i jedan fundament, ljubav, istina,
zajedničarenje, koje je pomalo postalo ovako izlizana reč, ali druželjublje je možda bolja reč na tu temu. Dakle, postoje neke vrednosti o kojima uopšte ne treba nešto mozgati, analizirati, podrazumevaju se da budu prisutne, ali čak i ako ih nema, opet ih, mislim, ako ih nema u jednom praktičnom smislu, interaktivnom sa drugima, opet ih treba negovati kao je uzvišene neke ideale i vrednosti u sebi, makar u smislu opomene da mi iznutra negde ne zastranimo. To je krucijalno na što želim da ukažem. Eto, kad smo već i kod empatije, ne znam šta se dešava, nisam ništa novo rekao, i naravno opet individualan problem, ali nedostatak jedne elementarne ljudskosti koja nas može otkrivati u najmanjim stvarima, da bar kažeš nekom dobar dan i da taj drugi da neku povratnu reakciju, da učiniš neko dobro delo, a da ne moraš milion svedoka da prizivaš, da, što kaže apostol, gostoprimstvo ne zaboravljamo, da imamo jednu, kako da kažem, jednu zdravu, po znacima navoda, ekonomiju odnosa. Dakle, da smo uvek usmereni prema drugima, pa čak i kad smo igrom paradoksa usamljeni. Znate, mislim, ja sam negde godinama dobio neke kontroverzne etikete, ne znam ja više kako je, nebitno, ali sve što sam radio i stvarao, pisao, snimao, na kraju krajeva, to nije bilo za mene. Ja, šta će meni to? Uvek je bilo za druge. Kao što polazim i od jednog od mojih audio i poezije i knjiga koje sam pisao, šta će meni preko 600 pesama? Morbidno bi bilo da ja to čitam samo za sebe ili svaki dan i tako dalje. Može neko da ide logikom, ostavit ću svoje deci, super, ali nije to to. Zašto to govorim? Sve što sam stvarao, ne znam kako drugi neko posmatra, sve to uvijek bilo usmereno za drugi, a ne u cilju da promocije neke svog sve znanja, sve pameti i tako dalje. Skoro mi isto jedan čovek nešto diskreditovao baš na taj način. Ja sam bio malo u šoku, ne sujete, sujeta je bolest svih nas, nego u šoku neznanja drugog, da moji polazni motivi kad nešto stvaram, oblikujem, pa kroz sliku, pa kroz formu, pa kroz da li pesmu, poslovicu, tako dalje, ne polazim od nametanja svog stava, sve znanja, nego kao poklona za drugog. Znate, mislim, eto ovako, nisam teo baš da pričam o tome, ali otelo se spontano. Danas kao crkva, veliki znak pitanja, gde smo? U teoriji sve je zaista divno, u praksi, što se liturgije tiče, nesumnjivo divno. Dakle, blagodat je nezamenljivo, ili što bi rekao vladika Atanasije Jevtić, moj veliki, da kažem, učitelj, ono koji je puno uticao na mene, blagodat Božja je neopoziva. Bog se ne kaje za svoje darove. I to je stvarno jedna, nevjerojatno kako on to izrazio, ali stvarno jedna oslobađajuća teologija. Pazite, Bog se ne kaje za darove koje daje. Iako ćemo ga opet izdati, iako ćemo možda u njega posumnjati ili neko zlo uraditi, ali na tom, ajde kažem, teorijskom i praktičnom nivou, u smislu, dakle, življenja u Hristu i daj Bože u Duhu Svetome, sve okej. Okay. Ali bojim se da na nekom dnevno-političkom planu nedostaje možda, osim dobrog misionarskog svedočenja, jedna, pa ajde kad sam ga već spomenuo, jedna živovatrenost reči, opominjanja određene crkvene jerarhije, kao što je to recimo bio vladika Atanasije Jevtić, koji nije, kako bi mnogi možda tu negde tražili dlaku jajetu, nije tu bila emanacija neke bahatosti, kočupernosti, umeo on to da proruče, nego jedna proročka oštrina koja ne flertuje sa zlom. E, to nam fali danas u ovom jednom makro medijskom prostoru koji je izbombardovan samo tako
da je čoveku zaista teško snaći se šta je dobro, šta je zlo, šta je laž, šta je istina i tako dalje i tako dalje. Ajmo dalje, spontano danas kroz kritički stav, to mi je evo sad pada na pamet. Dobro je učiti, ali mislim ipak mudrije negovati kritički stav. Kritički stav ne znači po svaku cenu biti oponent, pa ispadneš još gluplji. Treba slušati, treba naučiti ne prisluškivati, što ja volim da kažem, nego osluškivati drugi, osluškivati smisao koji ti se predaje. Pa makar i od nekog neznalice. Ali opet, to je i pokojni patrijarh Pavle govorio, i od tog drugog koji greši, možeš bar da naučiš kakav ne treba da budeš. A ovde i od ovih ljudi od kojih želimo da ih držimo za određene uzore, treba naučiti da slušamo. Da. Primetio sam da ima puno tih akademskih umova koji su zaista načitani, koji zaista imaju neverovatne titule, statuse, doktorate, što je meni sve ovako upitno, verujte. Ali ajde o tome drugi put. Ali nemaju sposobnost povezivanja stvari. Ili sposobnost primene tog svog znanja na ulici, u interakciji sa ljudima. Pa, ne možeš da budeš to ono, ne možeš da budeš drven. Mora budeš to što jesi. Mora bude kakav si, da kažem, u određenom predavanju. Ajde sad da te vidimo kakav si kad jedeš sa ljudima, piješ sa ljudima, kad se šališ sa ljudima, ako je neko u nevolji. Danas se sve to nekako umotalo u neku oblandu nekog manirizma, bontona, svetotačke, neke kanonske prepoznatljivosti iz vekova gde ljudi više ne cirkulišu, ne komuniciraju na taj način. Mislim, eto, ovako nabacano rečeno. Dakle, kritički stav treba imati. Treba i sve što primamo, treba, kao što i svojoj rođenoj deci govorim, nije bitno koliko si stranica pročitao. Možda ti za jedan život da čitaš samo jednu knjigu. Bitno je šta si shvatio na osnovu pročitanog. Neko može dnevno, znam i takve ljude, neki čak i sveštenike, kažu čitaju po 3 knjige dnevno. Idi. Nije bitno koliko, već kako ti povezuješ, kako reflektuješ, kako primenjuješ i ono što je glavno, kako povezuješ stvari između sebe. Mislim, ne znam, ima neka svetotačka pouka nekog pustinjaka koji je, ajde kažem, u duhu svetom dobio to, da kažem, nad akademsko bogoslovlje, pa ga je pitao jedan, kako ti to sve znaš? A on bez reči pokaza na nebu i na zemlju. Observacija, posmatranje. Ne voajerisanje, posmatranje ljudi, stvari, pozicioniranje. Pazite, danas je, ajde sad opet malo menjam temu, pozicionirati se na mesto drugog je možda jedan od najvećih izazova za ljude. Zato što je, jel te, kompleks egomanije, ono što iskače u prvi fokus. A ne može se uvek ići isključivo samo od sebe. Ok, mi smo, što se kaže, kao čovečanstvo, kao ljudska vrsta, mi smo megalomani. Negde umereni, negde neumereni, ekstremni, ali realno svi smo tu negde isti. Ali opet imamo mogućnost, eto, od slobodne volje, da to uvek nekako dovedemo u pitanje, da kanališemo i tako dalje. Sad kada recimo vraćam film mesec, dva unazad, Bože sačuvaj kakav period za jedan moj unutrašnji život. Imao sam čak fazu, srećom kratko je trajala, da bukvalno imam jednu lepu pesmu na tu temu, da sam bukvalno posumnjao u sve za što sam se preko 20 godina i školovao i predao i tako dalje. Mislim, jedna užasna pozornica, maltene na jednom demonocentričnom nivou. Da li iza mene ne znam, jer ne zaluđujem se, život je uvek nepredvidiv, ne znaš već doveče šta te čeka. Ali kažem, uvek si na jednoj vrsti ispita, na jednoj vrsti kretanja. Nikad nema fiksirane pozicije, nikad nema nesituirane pozicije, pa kažeš, aha, to je to, nema dalje. A ima dalje. Iskustvo je čudo. I kad smo već kod iskustva, tu je Vladika Atanasije Jevtić bio genijalan, to sam preuzeo zaista od njega. Kaže, uvek govorite samo ono što ste doživjeli. E, a vidite koliko je to u suprotnosti sa tim, da kažem, po znacima navoda, akademskim sticanjem znanja. Usvajaš nešto što nije tvoje.
Možeš ti da ga modifikuješ pa da to zvuči, pretačeš, redefinišeš kao tvoje. Ali šta si ti doživio? Šta si ti ponudio u Hristu, na primjer, ako pričamo sad o toj oblasti? To je krucijalno i to me negde teši. Jer, ne znam, to sam pričao ranije s mojim prijateljima. Ovaj život kakav živim, ne bih ga volao ponovo da prolazim kroz njega. Bar ne na ovaj način. Ali opet, hteo ja to ili ne, hvala Bogu za sve. Život ide dalje, život ti otvara nove mogućnosti, nove neke varijacije da sagledaš sebe, da se nadograđuješ, da izbjegavaš te priče o gordosti, očajanju i tako dalje, koliko do tebe stoji. Naravno, nije sve u karijeri, sa tim sam i počeo pričajući o mladima. Ipak, smisao, mora da postoji neki veći smisao kojim se čovjek kreće, kojim se niveliše, kojim se određuje kao biće. Ne znam, koga god, ajde kažem, sam znao, čito, kogod je krenuo za Hristom, nije se pokajao. A opet, s druge strane, imate ljudi koji se kaju za učenje na dobra dela. Onda tvoje dobro delo nije bilo dobro delo. Ako si ti kaješ za svoju dobrotu, to je ono vandalizam, glupost na kubni. Dobrota je bezuslovna i rogobatan pojam, iskreno. Mislim, ako pođemo od onog Hristovog, ko je dobar ili zašto me zoveš dobrim kad razgovara sa jednim čovekom, tu vidite i Hristos se ograđuje. Zašto? Ne samo zato što je skroman, nego zato što veću slavu daje Otcu, tako i mi treba da se rukovodimo. Ko je dobar? Lepo je biti dobar. Dobrota je danas, naravno, podcenjena. Smatra se da kogod je dobar, da je ujedno i naivan, da može da se briše patos s tim, njim. Ne može tako. Nije to ključno. Atanasije Jeftić, evo, slušam neke njegova predavanja još iz 80-ih, pa ste imate brdo audio njegovih predavanja. Čovjek je otvoren, skoro pa još 80-ih prošlog veka. To je neodgovorno dozvoljavati da sad u ime, ne znam koje, čega, smirenja. Zato ja govorim, mnogi su me pogrešno i tu kapirali. Nisam ja protiv monaštva, niti protiv asketizma, ali se mnogo uselilo tog nekog, tog te askeze, usiljavanja koje tebi ne dozvoljava, tobože kritički stav, da ne smeš ništa, da misliš svojom glavom, da svaka tvoja misao je nužno protiv Boga, ljudi, to vodi u šizofreniju, u rascepu, ekstremizam i tako dalje. Treba slušati crkvu, treba slušati svete oce, sve tu stoji. Ali je i osvežavajući kad čuješ jednog od svojih savremenika, a da će Bog da bude i kanonizovan, Atanasije Jeftić, da čuješ neke stave koji te oslobađaju, koji mogu da ti ponude jednu, možda ne uvek vedrinu, ali jednu nadu, jedan snop u sred civila svakodnevnice, da smrt nema zadnju reč. Kompleksi nemaju zadnju reč, da tvoje postojanje ipak vredi, bar nešto vredi, u galonima grehova u kojima stojimo, opet ima to jedno neuništeno zrno bisera koje ti pokazuje dalje gde trebaš da ideš, gde trebaš da se razrastaš, da i uprkos ljudima koji te ne podržavaju, da pokušaš da nađeš neki svoj modus, šta je ono što tebe ispunjava da možeš dalje da se krećeš. Iako je Hristos ispred tebe, uvek, dakle, sve ostalo je jedan privid, jedna prolaznost koja ti onako ide fragmentarno, istorijski gledano kroz vreme i prostor, ali nije kraj. Nije kraj. Nego ideš dalje. Koliko god puta pao. I to ima, tu ću i da završim, jer kažem, današnje izlaganje su skroz ovako spontana, čisto da vidim da li sam u elementu, mislim da sam to našao i kod starca Porfirija, Kavsukalivita, kaže da je biti svetitelj nešto najlekše na svetu i da je dovoljno iz velike ljubavi, samo kaže često da se pomišlja na Boga. Mislim, to mnogo ovako deluje apstraktno i daleko od dogmatike, od insistiranja na uvek tom redovnom pričašćivanju, postu i tako dalje, ali pazite, mi smo crkva i van crkve. I ako i stalno pomišljamo na Boga, ok, niko nije rekao da ćete da imate
100% blaženstvo, da ste uvek na sedmom nebu kao sa neki sanjar i tako dalje. Ali imaš ipak jedan uput, jednu koordinaciju, jedan, ajde kažem, jedan GPS, teološki GPS navigaciju, gde, kad, koliko treba da se krećeš, gde da staneš, s kim da popričaš, gde da počneš da tražiš možda neki novi smisao. I rizik u kojem se mi danas nalazimo jeste zakopavanje. Ne mislim samo na otuđenje, nego zakopavanje u smislu odustajanja od rada na sebi. Lakše je danas promeniti igrom ironije i brdo poslova, i brdo prijatelja, i brdo destinacija. Najteže je raditi na sebi. Tu se čovek nekako vešto, čak i od samog sebe, ne moramo uvek da idemo iz perspektive obmanjivanja drugih, samog sebe tu prevari, da nema dalje, da nema na čemu dalje da se usavršava. A svaki novi dan Bog možda ti da jednu novu misao koju niko, ili iskustvo koju niko pre tebe nije pomislio ili nije doživio. Toliko za danas. Hvala na pažnji.